Kasniš? Jok. Hajde, spori malo. Hladno mi je. Ja te ne znam gde mi je glava. Ajde, ređalo se, vrate. Svako večer novi ljudi i nova mesta. Jebeni alkohol. Ti ne piješ. Ha, sam se ja prelomio. Jer je baš super što si mi primio, vrate. Ne znam šta bi se desilo da sam u mojim kući sam. E, a gde ćeš za novu? Ne znam. A dobro, ne pitam te za večeras, pitam te za novu godinu. To je tek za nedelju dana, ko zna. E, te nećeš da me ispališ? Kako misliš da te ispalim? Ne poznajem te, čoveče. Ali čini mi smo da smo dobar tandem u razvoju. Ti ne piješ, ja pijem. Pazi, kako god da se usrem, ti ćeš uvijek da mi izvediš iz govana. Tako je, brate, o takvom prijatelju sanjam već godinama. A dobro, brate, ako te smaram, ti reci, pa ću ja da odem. Ma, ne smaraš me, bilo je okej, okay, sinuć. Reci, kako je bilo? Da, cool je bilo. Jel, moram da se skoncentrišem sada, treba mi odmor na glavu. Ma, jasno je, kapiram te skroz. E, a večeras? Moram da prestanem da gubim vreme. Dobro, tebra, ali petak je, razumeš, ne znam što propuštaš. Ne mogu ni da zamislim. Možeš ako si kreativan, brate. Petak je, kreće zagrevanje za novu godinu. Dajem ti fore večeras da se odlučiš. Posle toga je kasno, brate. Okej. Tebra. Kaži. Računam na tebe. Ronit ću suze ako me ispališ.